Zdravo deco i dobrodošli u novu epizodu emisije Jovca. Danas ćemo sa našim gostima da porazgovaramo o bajkama. Pozdrav iz studija! Draga deco, naša današnja gošća je pčelica Nana. Dobar dan! Kao što smo već rekli, pričat ćemo o bajkama. Dakle, pčelice Nano, zbog čega vi čitate bajke? Pa vidite, volim bajke da čitam jer ne postoji granica između stvarnog i nestvarnog. Obožavam i klasičnu ustaljenost slika poput opasnih zmajeva, zlih maćeha i zato što glavni junak uvek mora da pobedi svoje strahove kako bi otišao u avanturu. Pčelice Nano, pošto naši gledaoci imaju male glave i male godinice, zamolili bismo vas da nam pojasnite šta je to ustaljeno. Ustaljeno je pridev koji znači da se nešto ne menja, da dugo ostaje na istom mestu. Hvala pčelice, sada nas zanima zašto su ti likovi uvek ustaljeni, mogu li da se menjaju, da zmajevi budu fini, a maćehe dobre? Naravno da mogu, ali klasične bajke su imale slične obrazce. Šta je to obrazac? Obrazac je neka misao ili plan koji može da se ponavlja. Hvala puno pčelice. Za danas smo gotovi, a vi deco do sledećeg puta pročitajte bajku Vuk i 7 jarića, jer će nam sledeća gošća objasniti zašto je obično Vuk zao i kakvi sve negativci mogu da budu u bajkama. Pozdrav od ekipe emisije Jovca i radujemo se sledećem susretu. Doviđenja!